Beograd, 5 sati popodne. Došli smo ovde nekim poslom i čudim se čudu kako ovaj narod živi u ovoj mukojebini, u ovoj ludnici, gde se ne zna ko pije, a ko plaća. Gde ide ovaj narod i šta se dešava, ja pojma nemam. Plašim se, nisam gledao TV, ni slušao dnevnik, možda su javili da je izbio rat ili neka nesreća pa narod beži. Ne znam grdan da su javili to da bežim i ja. Ovo je ne daj Bože nikome. Ako ovaj narod zna gde ide i šta radi, da me jebe ceo svet. Ovo je ludnica. Kaže, živim u Beogradu. Živi jeboti pas mater. Živi ko ti ovo život. Da Bog da žive od 300 godina. A ja u Aleksandrovcu 10. Dosta mi je. Ovo je ne daj Bože nikome. Jedni sviraju, jedni duvaju, jedni šmrču i jedni seru, jedni prde. Da Bog da se živi u Crvljali, mame vi ga nabijem. Sad ste me vidjeli i nikad više. Ćao.